Hajde da zamesimo najmekše kiflice po proverenom i najlakšem receptu. Za početak uzmite 400 ml mlijeka i odnesite da se lepo zagreje, a za to vrijeme ja ću odmeriti 650 g brašna, koristim brašno tip 500 i unutra ću dodati jednu malu kašiku soli, sad ću promiješati i napraviti ovako jedno udubljenje. Sada je mlijeko spremno, pa ćemo ga sipati u jednu posudu malo veću. Unutra dodajem 80 g kristal šećera. Za ovaj recept bit će mi potrebno i 2 jaja. Jedno cijelo jaje dodajem u posudu, dok od drugog dodajem samo belance, a jedno žumance ću staviti u jednu činiju i unutra dodati 2 velike supene kašike mlijeka. Sada uzimam viljušku i lijepo ću sve da sjedinim i promešam. Ovom smesom ćemo da premažemo naše kiflice i za kratko ga ostavite sa strane. U tečne sastojke potrebno je dodati i jednu kesicu suvog kvasa. Sada nam preostaje da uzmemo mutilicu i da zajedno promešamo sve sastojke. Dok su još uvek tako topli, dobro izmutite da se jaja lepo promešaju zajedno sa smesom. Sklonite sa strane i uzmite vašu posudu sa brašnom, pa sada sve ove tečne sastojke koje ste promešali dodajte u brašno. I za početak možete uzeti ovako jednu špatulu ili varjaču, šta već koristite, i lagano zamesiti ovo testo. Unutra je potrebno još dodati između 2 do 3 supene kašike brašna. Ovo vam kažem zato što je potrebno da umesite jako mekano i glatko testo koje se ne lepi previše za ruke, ali i dalje ostaje mekano. Znači između 2 i 3 kašike brašna. Sada imam ovdje margarin, koristit ću jednu veliku kašiku margarina. Jedan manji deo ću da upotrebim kako bih podmazala radnu površinu gdje ćemo sada da premesimo testo. Možete koristiti puter ili margarin, sasvim je svejedno. Od ostatka margarina uzet ću da premažem testo i sada ćemo ga lepo zamesiti. Vidjet ćete dok mesite testo kako je ono pomalo, jel da kažem, lepljivo, ali tako treba da bude ako želite pamuk kiflice. Ono što unutra još dodajemo, a to je stari provereni trik naših baka, jeste 2 male kašike sirćeta. U pitanju je alkoholno 9% sirće. Pitali ste me da li može jabukovo, pretpostavljam da može, ali ja ga još nisam probala. Zajedno premesite i sada uzmite posudu, sipala sam vrlo malo maslinovog ulja, premazala posudu i sada ćemo staviti naše testo. Vidite, smesa je malo lepljikava i neka takva bude kako bi one bile vazdušaste, premekane. Sada je potrebno još da uzmete prijanjajuću foliju, odnosno celofan, da dobro pokrijete ovo testo. Vidite kako je već počelo da raste i da uzmete jednu čistu i suvu krpu, pokrijete i odnesete na veoma toplo mesto. Testo ostavite da raste barem 1 sat na toplom mestu, može slobodno i sat i po vremena. Pogledajte koliko je mekano i vazdušasto, a to je sve zbog sirćeta koje stvara jako dobru interakciju između kvasca i ostalih sastojaka i potpomaže da testo brže naraste i bude ovako mekano, da kažem, poput oblaka. Za ovaj recept koristim još jednu supenu kašiku margarina, polovinom ću da premažem podlogu, ostatak koji mi je ostao na rukama ću da premažem i oklagiju i sada ćemo lagano da izručimo testo i da malo razvijemo testo sa oklagijom. Zašto sam premazala sa margarinom? Da mi se ne bi lepilo. Ostala mi je još polovina kašike margarina i sada uzimam rukama sve lepo dobro da premažem kako bismo dobili puter kifle mekane, kažem, poput pamuka. Dobro razvijte ovo testo, pošto ovdje ima stvarno dosta, onda možete ovako da razvijete jedan veliki krug kako bismo napravili dosta kiflica. I sada ću vam pokazati jedan od najbržih načina kako možete da ih filujete. Ja sam se opredelila da ovog puta filujemo sa 300 g feta sira.
Pošto je moj dosta slan, ja unutra nisam dodala soli, ali vi ukoliko budete koristili neki drugi krem sir, obavezno ga isprobajte i po potrebi dodajte soli po vašem ukusu. Sada dobro i ravnomerno razmažite, u sredini neka ne bude previše sira kako ne bi pretjerano ispadao iz kiflica, svuda ravnomerno rasporedite i ja ću sada da uzmem nož za picu da lepo presečem i da napravimo trouglove. Ja volim da napravim dosta velike kiflice. Vi ukoliko volite manje, možete da jednostavno jufku podelite na 2 dela, pa da onda napravite sitnije kiflice. I sada ćemo da ih zarolamo. Kao što vidite, ovo testo je prilično mekano i ako želite mekane kiflice, ono mora biti takvo. Uopšte nije teško da zarolate ove kiflice, možete naravno i neki drugi oblik, ali mislim da je ovo najjednostavnije. Uzimam pleh koji je najveći, odnosno tepsiju iz rerne koja je najveća. Obložila sam je papirom za pečenje i preostaje nam sada još samo da premažemo sa smesom od žumanceta i mleka. Za kraj možete poslati sa susamom, lanenim semenom ili nečim drugim. Rernu sam jako zagrejala na 180 stepeni i odnela na pečenje. Ove kiflice se peku, barem kod mene u rerni, tačno 20 minuta. Nakon tog vremena ja rernu isključim i ostavim ih još 5 minuta kako mi ne bi pregorele, a kako bi dobile ovako zlatnu žutu boju i porumenele tačno onako kako volim. Kada se ispeku, pokrijte ih nekih 5 minuta sa krpom, a zatim kada ih otkrijete, taman će se malo i prohladiti, moći ćete da uživate u njihovoj mekoći. Ja sam se sada stvarno jako potrudila da vam prikažem koliko je ovo testo mekano i koliko su ovo mekane kiflice. Zaista je provjeren recept i ukoliko budete pravili po njemu, nećete pogrešiti jer ćete dobiti zaista ovako predivan rezultat i mislim da će vam svi zavidjeti na ovom receptu, a kao što vidite sve je bilo veoma jednostavno i nije bilo nikakvih problema. Mislim da i ukoliko niste nikada mesili ili vam nikada nije dobro uspelo, da sa ovim receptom nećete pogrešiti. Eto, vi ćete mi svakako javiti vaše utiske i jako bih voljela da se odlučite da i vi isprobate. Toliko je mekano da ja ne mogu da vam opišem i preukusno. Ja sam ih poslužila ovako u jednu posudu i ono što sad još želim da vam otkrijem, a to uvek zaboravim kada snimam testo, jeste da obavezno kada ovako stavite u neku posudu, činiju ili gde već želite da poslužite vaše kiflice, pogledajte vi kako je to mekano, ja sam stvarno morala da vam snimim sa svih strana, da uzmete ovako obavezno jednu kesu i da ih pokrijete. Ove kiflice će ostati mekane danima i narednih dana, tako da ćete uživati u mekoći i predivnom ukusu. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i da ćete ga isprobati. Svakako mi javite vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.